Ciao, stavo. Dobar dan. Kako ide posao? Odlično. Sve okej? Sve dame ovde, šta je to? Sve dame. Malo gospodina. Pa žene su bolje od muškaraca, preciznije. Je li tako? Jeste bolje od muškaraca? Evo ga desetak među mladima. Evo predsednica. Ajmo predsednice. Predsednice, dobar dan. Još jednom. Biračko mesto broj 5. Broj 5. Kako se zovete? Zovem se Mladenović Emina. Koliko je upisanih ovde? Upisano je 1018 glasača, do sada je glasalo 324. Koji je to deo grada? To je Barije, ulice Predraga Boškovića, Dragoljuba Milenkovića, Vuka Pantelića, Barije, tu pored škole. Ovo neko kao da vas je birao, sve same dame. Pa dame, dame, pa dame. E se slažete? Slažemo se, naravno, dame rade posao kako treba. E se slažete i oko kuvanja kafe? Kafa je bila, jedna, druga će kasnije, sve je pod kontrolom. Jel atmosfera okej? Okej, atmosfera. Nema nikakvih problema? Nemamo problema. Jel neko dolazio da vidi kako radite? Pa jeste, ali nisu puno pitali, samo ovako. Kontrola bila neka? Ne, nije kontrola. Niko? Niko. Od medija? Od medija nisu, evo sad ste prvi. Sad ste prvi? Niko? Ja sam prvi. Samo iz daleka, niz ulaz. Dobro, kako napreduje ovo? Dobro? Pa, čini se da izlaznost nije tako. Jeste bili do sad? Bila sam, bila možda. Jel ovo više nego ranije ili? Pa, u odnosu na referendum više, a u odnosu na prethodne izbore, tako, tu je negde prilike. Dobro. Da li je neko donosio neki listić za neko ako više ne postoji? Naravno da ne, ne. Nikakve nije bilo. Dobro. Šta još da... Aha. Da vas pitam za ove koji ne mogu da hodaju. A, već su utišli, da bome, već je utišla jedna ekipa od 3 člana i utišli su, imamo 9 prijavljenih van biračkog kruga. Nešto ne vidim mnogo kontrolora, gde su kontrolori? Pa, vidite ovaj, prošireni sastav. Pa, jedni su tu, jedni. Ima li neko, pokažite mi neko kontrolora. A, to li mislite... Od ovih kontrolora iz drugih stranki? A, ne, ne, ne. Nema ni jedan? Ne. Dobro. Sve najbolje. Dajte, nema vada sve. Prijatno. Ćao. Prijatno. Ćao.